Molim vas sada da pozdravimo direktora gospodina Mitić Dragana koji će nam se prvo obratiti pa ćemo onda krenuti sa kvizom. Direktore. Ja sam došao kao publika, nisam planirao da se obratim, ali evo da pozdravim sve učesnike, da pozdravim publiku i da poželim svima sreću u kvizu. Neko će biti pobednik, neko će dobiti nagrade, odnosno gotovo svi će dobiti nagrade, ali samim tim što ste učesnici, vi ste već pobednici. Pozdravimo ih jednim aplauzom i krenimo polako. Ja se nadam da svi imate svoje favorite, da znate za koga navijate. Pitanja su kod mene, ali uz pitanja imamo i neke druge zadatke koje će oni morati ovdje da odrade. Vidite, ovdje imat ćemo i onu muzičku stolicu i tako još nešto. Tako da sve ove ekipe, molim vas, spremite se i dogovorite se ko je od vas ona osoba koja ima brze prste, koja je ona osoba koja dobro igra, koja je ona osoba koja barata dobro znanjima iz geografije, istorije, biologije i svega ostalog. Dalje, molim ovu publiku ovdje lepu da ne dobacuju, molim da ne šapuću. Takmičare molim da nemaju telefone na stolu, znači samo olovke su dozvoljene na stolu. I hoću da vam predstavim moje današnje pomagače, Anđelu Stojšin i Andreju Ber. Jedan aplauz za njih. Janu Pavlović sam zaboravio, da, samo je ne vidim gde je. Eno je tamo, da, čao Ana. Dobro. Što se tiče nagrada na ovom današnjem kvizu, četvrto, peto i šesto mesto ne nagrađujemo. Treće mesto ko ekipa koja bude treća dobija čokolade. Ekipa koja bude na drugom mestu dobija ove simpatične dezodoranse. A ekipa koja osvoji prvo mesto dobija slušalice. Pa sada možemo da počnemo. I idemo.